Osim uštede vremena pojedincu, ovakav sistem bi trebao da smanji saobraćajne gužve, ali utiče i na smanjenje štetnih gasova. Sa stanovišta vozača, vozač zapravo ima obeleženo parking mesto. On će preko aplikacije na mobilnim telefonima ili na informacionim displejima koji će se postaviti na raskrsnice ili pre raskrsnice imati informaciju gde se nalazi slobodno parking mesto. U slučaju da se vozač parkira nepropisno i zauzme više prostora od predviđenog, biće sankcionisan. Senzori omogućuju zapravo da prepoznamo neregularne situacije, da na taj način ukažemo i vozačima i onima koji vrše kontrolu naplate sistema da sankcionišu takvu vrstu ponašanja. Iz parking servisa poručuju da će ovaj sistem biti od velikog značaja za građane Novog Sada i da je rađen upravo tako da se vozači što bolje i brže snađu. Ovaj projekat kad zaživi omogućit će brže i lakše pronalaženje parking mesta, a problem parkiranja u gradu svesti na minimum. Realizacijom ovoga projekta parking servis dakle ide u korak sa vremenom, a naše vreme je vreme informacionih tehnologija, tako da i ne čudi što naš informacioni sistem je primenjiv u 25 gradova širom naše zemlje. Projekat je u fazi pripreme i sledeće godine se očekuje realizacija projekta i postavljanje prvih senzora najpre u centru grada. A za sledeću nedelju planirana je izgradnja 100 novih parking mesta u okolini i dvorištu Matice Srpske, poručuju iz parking servisa.